Da, evo, malo diskusije u studiju 1 televizije Bela. Mi nastavljamo jutarnji program, minus 1 trenutno u našem gradu, a polako temperatura raste i bit će do plus 10. Evo da ponovim za one koji su se malo kasnije probudili. Danas sunčano, nema nikakvih padavina, pa evo polako idemo ka toj temperaturi. A sada u narednom nekom periodu imat ćemo jedan zaista zanimljiv razgovor i eto ako... imate vremena, oslušajte ovaj razgovor. Gošći u studiju 1 televizije Bela mi su Jasmina Vuković, psiholog, i Aleksandra Tarlać, pedagog. Dobro jutro i dobro nam došli. Dolazite iz Centra za socijalni rad. Kako vam je direktor? Odlično. Evo da ga pozdravimo ovog puta, gospodina Jovića. Evo, ja sam vas doveo ovde, zapravo... Hteo sam da vas dovedem kod nas na televiziju i da ispričate ono čime se vi bavite i šta vi to radite. Vrlo specifične delatnosti obavljate i radite, a vi kao pedagog, psiholog, imate taj zadatak da obavite forenzički intervju sa decom, je li tako? E sada, šta je značaj tog forenzičkog intervjua sa decom? Možda bi vi mogli da nam kažete i... Kakva su neka prva iskustva? Znam da već imate neke primere, pa da eto čujemo o čemu se radi. Evo ja ću da počnem. Mi inače u službi za zaštitu dece i mladih obavljamo različite vrste intervjua u zavisnosti od potrebe korisnika, naravno. Ali ovo je novina sada u našem radu i mi smo započeli korišćenje forenzičkog intervjua u procesima i prijavama gde su deca koja su pretrpela neki oblik zlostavljanja ili zanemarivanja. Prvenstveno, značaj korišćenja forenzičkog intervjua jeste smanjiti sekundarnu traumatizaciju kod dece koja su već pretrpela neki oblik traume. To jeste osnovni cilj, ne traumatizovati ponovo dete koje je doživelo zlostavljanje ili zanemarivanje. Znate šta, nekako, nažalost, smo svedoci, pa i vi pratite i štampu i medije, i svedoci smo gotovo svakog dana da pročitamo o nekom nasilju nad decom i nekim traumama, pa i vi se kroz posao susrećete, naravno, sa tim stvarima. Vi ste zapravo, kako ste mi objasnili, a vi sad to potvrdite, produžena ruka tužilaštva, je tako, kada već proces neki krene, je tako? Da bi se forenzički intervju realizovao, neophodno je da tužilaštvo donese rešenje kojim dodeljuje status posebno osetljivog svedoka detetu. Najvažniji su uslovi u kojima se realizuje forenzički intervju. Ne znam da li imate mogućnost da pokažemo gledaocima, ali u našoj instituciji postoji prostorija sa skrinom. Dakle, u prostoriji su dete, intervjuer i kointervjuer, dok se u prostoriji iza skrina nalazi multidisciplinarni tim koga čine tužilac, supervizor na predmetu i zakonski zastupnik deteta. Dakle, dete ne vidi ko je iza skrina. Da, pošto nemamo sliku, ali da budemo mi slikoviti. Dakle, dete ne vidi, je li tako? Tako je, dete ne vidi članove iza skrina, a oni imaju mogućnost da prate ceo tok intervjua, a tužilac da postavlja pitanja. Intervjuer je povezan audio linkom sa nama i postavlja pitanja koja mi preformulišemo na razvojni nivo deteta. Šta to znači? Dakle, svakom detetu se pristupa individualno. Mi imamo zadatak da pored toga kada opustimo dete, da pridobijemo njegovo poverenje, moramo brzo da procenimo na kom je razvojnom nivou dete. Svako dete se drugačije razvija, drugačije razmišlja, drugačije proces pamćenja, zaboravljanja i mi se u tom trenutku prilagođavamo stadijumu deteta i na taj način komuniciramo sa njim. I na taj način pokušavate zapravo da izvučete te informacije koje su validne i važne za tužilaštvo i dalje neki postupak koji je u toku. Naravno. I da budemo nesugestibilni. Možda će Jasmina malo više o tome reći. A da li su prisutni roditelji tu? Kakvu funkciju roditelji imaju? Ne. Zato je prisutan i zakonski zastupnik deteta. I oštećenog. Da. Ja samo da se nadovežem, to što dete ne vidi ostale članove multidisciplinarnog tima ne znači da ne zna da su oni iza skrina, to jest u drugoj prostoriji. Znači, ne postoji nikakva tajna
mi smo u obavezi da detetu objasnimo zašto je došlo i ko sve sedi iza i zašto je on tu, prosto da bi dete steklo poverenje u nas i da bi mogli da dođemo do stadijuma da dete otvoreno priča sa nama o događaju koji se desio. Rekli ste da ste sa tom, na kraju krajeva 21. vek, pa napreduje i nauka i tehnika i tehnologija, pa i evo i u ovoj vašoj sferi, sa ovom novom tehnikom i tehnologijom, kažete da ste imali nekoliko primere, da je četiri deteta već bila, pa evo, teo bih samo da vas zamolim da nam prepričate možda neka iskustva, zbog čega su vas zvali iz tužilaštva, kakva vrsta nasilja i traume je bila u pitanju? Različite, do sada smo imali mali broj primjera, mi volimo da kažemo da su ovo naši prvi koraci, ali iskreno se nadamo ka velikim promjenama. Iz razloga, naravno, svima nama koji radimo u socijalnoj zaštiti, prvenstveno je cilj zaštititi maloletnu decu, naročito. Tako da, iskustva jesu različite, mi smo imali tri prijave za fizičko zlostavljanje i jednu prijavu za seksualno zlostavljanje deteta. I naravno, to su deca uzrasta od, eto, kad pričamo konkretno o tim primjerima, od 4,5 godine do 10 godina. Tako da je, to su deca malog uzrasta i samim tim što su nešto doživjela i o nečemu trebaju da pričaju, ako to ponavljaju više puta, na više različitih mesta, to izaziva nove traume kod njih. Tako da, ono što je cilj forenzičkog intervjua i što bi bilo idealno, uraditi sve na jednom mestu i sve u jednom danu, što znači ispitati jednom dete i taj materijal koristiti kao validan dokaz na sudu, da ne bi ispitivali dete na nekoliko različitih mesta i u različitim uslovima. Ono što moram da napomenem jeste da, a koleginica je malo pre rekla, da uslovi u kojima mi ispitujemo dete su child friendly uslovi, što znači da su adaptirani tako da odgovaraju detetu. Nameštaj je udoban, ajde konkretno da stvorim sliku. Da, ali sve to treba faktički da utiče na to da dete bude opuštenije, ili tako, i sam vaš rad i pristup, i da stekne dete poverenje. Da dobijemo poverenje deteta i da ono ima slobodu da saopšti svoje stresno iskustvo osobi od autoriteta. Jer, da konkretno kažemo, u ranijim slučajima, pa i sada se to i dalje radi na taj način, da dete svoje iskustvo treba da kaže u prisustvu tužioca, zapisničara, advokata jednog, advokata drugog. Tu smo i mi, naravno, ali je to jedna prostorija u kojoj je pet nepoznatih osoba od autoriteta. Malo dete je sugestibilno. I mi smo odrasli sugestibilni, a kamoli deca. Nemaju tu hrabrost da se suprotstave nekom pa da kažu to nije istina ili to se nije tako desilo. Zato je i nama osnovna komponenta rada da pre nego što krenemo u tematiku glavnog problema, kažemo detetu, imaš pravo da kažeš da ukoliko ne znaš odgovor na pitanje, slobodno kažeš ne znam. To su pravila razgovora. Ako se ne sećaš, slobodno možeš da kažeš ovoga se ne sećam. Ili ako želiš pauzu, možemo da napravimo pauzu. Dakle, faktički je dozvoljeno detetu sve, samo da... Naravno, time zapravo detetu stavljamo do znanja da ono ima kontrolu nad svojim učešćem u intervju i da nije ni pod kakvim pritiskom. I nakon toga je dete već rasterećeno. Mi imamo situacije kada dete dođe u grču, već posle par minuta bude, evo ovako, u ovoj situaciji. Dakle, i neverbalna komunikacija deteta je jako važna. Da, ali znamo, jer sad ja ne znam da se nešto promenilo, ali bar sam ja znao da je taj iskaz deteta na sudu ne može da sud uzima kao dokaz, kao validan i tako dalje, jer je dete malo, ima 5-6 godine i tako dalje. Ali ste zato vi tu, jel tako, koji možete da iščupate iskaz deteta koji je validan? To su, nažalost, predrasude zbog kojih inače imamo mali broj prijava. Prosto je tako u svetu.
Neka istraživanja pokazuju da postoji veliki broj dece koje su pretrpela neki oblik zlostavljanja i zanemarivanja, ali da imamo mali broj prijava i mali broj presuda. Pričam o svetskom nivou. Zašto je to tako? Zato što se nasilje, to je zlostavljanje, događa uglavnom iza zatvorenih vrata. Nemamo mi tu puno svedoka. Uglavnom su zlostavljači dete jedini koji znaju šta se u stvari desilo. Zatim, osobe koje su izvršile zlostavljanje su uglavnom osobe koje su detetu bliske i poznate. I jedan od razloga je i ovo nepoverenje u dete. A upravo forenzičkim intervjuom se dokazuje da čak i mala deca, ona koja su predškolskog uzrasta, ukoliko se ispitaju na adekvatan, razvojno-senzitivan način, mogu dati validan iskaz koji će se koristiti na sudu. Tako da svakako forenzički intervju nam može pomoći puno. I mi se naravno zahvaljujemo i tužilaštvu na spremnosti da pokrenemo i da sarađujemo na ovakvoj stvari koja je prvenstveno dobrobit za dete. Kroz ova 4 primjera koje ste do sada imali, jeste uspeli da budete korisni tužilaštvu? Jeste postigli cilj? E pa vidite, sad ste me tako pitali da ja i da nisam, moram da kažem da jesam. Šalim se malo, ali evo vidite, nadovezat ću se. Od vašeg pitanja zavisi moj odgovor. Tako je i u procesu sprovođenja intervjua. Ako smo mi sugestibilni, pa tako postavimo pitanje detetu, reći će jesmo. Uglavnom, nakon ovih sprovedenih intervjua, naše mišljenje je bilo validno za proces tužilaštva, jer smo mi nakon intervjua odmah imali, to se zove faza post-intervju, gde mi sa tužilaštvom razmatramo da li smo prikupili dovoljno materijala za relevantan iskaz. Dobro, ali... I tako da tužilaštvo nije imalo primedbi, nije tražilo dodatno mišljenje, i to je u suštini jako važan segment, da naše mišljenje koje dajemo tužilaštvu ili sudu bude empirijski potvrđeno. To je da imamo argumente na osnovu kojih smo došli do takvog mišljenja, a ne sad da mi imamo sumnju ili neke pretpostavke. Teo sam da vas pitam, ova knjiga koju ja držim u ruci, evo ovako izgleda, na njoj piše ovako: pažnja govori dete. Vi ste zapravo radili po metodama koje su u ovoj knjizi, je li tako? Tako je. I šta možete da nam kažete o ovoj knjizi i ovim metodama? Je li vam bilo teško? Mi smo, zahvaljujući našem direktoru i menadžmentu, imale priliku da pohađamo program obuke profesora Đura Đastakića, koji je profesor emeritus na Pennsylvania State univerzitetu i koji nam je zaista preneo dragoceno znanje. Nadamo se da ćemo i da nastavimo njegove obuke, ali u njegovoj knjizi su na tako jasan i sistematičan način prikazane metode i tehnike koje treba da primenjuje jedan intervjuer. Mi smo se pridržavali tog protokola. Hteo sam da vas pitam, kada obavite intervju i kada čujete tamo neke traumatične stvari, je li to ostavlja utisak i na vas? Da li je vama potrebno posle toga da se malo oporavite? Rad u centru svakako ostavlja utiske na nas. Prosto, nažalost, radimo sa teškim životnim pričama i svi smo mi ljudi i prosto je nemoguće ne ostaviti utisak. A posebno kada su deca u pitanju, to je svakako da... Da ostavlja na neki način. Da ostavlja utisak. Neke posledice, ali sam teo da vas pitam, imali ste nedavno tribinu jednu, je li tako, na Pravnom fakultetu, upravo vezano za ovu tematiku, pa kada je to bilo? Prošle nedelje, 23. februara, nas je pozvao profesor Darko Dimovski ispred Pravno-istraživačkog centra da prosto naše iskustva podelimo sa studentima, sa našim budućim kolegama. Bili su i studenti Pravnog i Filozofskog fakulteta i imali smo jednu zaista zanimljivu diskusiju i iz ugla nas, Centra za socijalni rad, iz ugla tužilaštva i advokature. Tako da je bila
Vrlo korisna tribina. Yes. Korisna tribina, svako je iz svog domena razmatrao i diskutovao na tu temu, ali smo ipak na kraju doneli jedan važan zaključak, a to je da nam forenzički intervju daje velike dobrobite prvenstveno za dete, jer ga štitimo, kažemo, od sekundarne traumatizacije. To zapravo znači da ga mi štitimo od nas samih. Mislim na nas, sve institucije, jer mi zahtevamo od deteta da svoje traumatično iskustvo priča više puta. I time ga dodatno zlostavljamo, a zapravo nam FID daje mogućnost da samo jednom daje iskaz. A to je naš osnovni zadatak, novi proces. Time ću i završiti. I kada ustanovite da je dete pretrpelo neku traumu, neko nasilje itd., što svakako ostavlja posledice i na dete, i nakon tog procesa sudskog, da li radite sa tom decom na njihovom nekom oporavku od trauma i da li tu imate neke metode? Znate kako, što se tiče konkretno forenzičkog intervjua, mi ne radimo kroz forenzički intervju ni dijagnostiku, ni psihoterapeutski rad. Znači, forenzički intervju je tu da uzmemo validan dokaz za sud. Što se tiče nekih drugih procedura i rada u centru, svakako da da. Mi smo sistem koji sarađuje sa drugim sistemima i procenjujemo da li dete treba uključiti, ne znam, kod dečijeg psihijatra ili treba sarađivati sa školom, i svakako da postupak sa porodicom se nastavlja i dalje, ili i to rade ljudi koji su voditelji slučaja zaduženi za taj konkretan predmet. Dodala bih samo da je važno da dete kasnije i kroz proces terapije iskaže sve svoje tegobe, da izbaci to što ga muči, i to proces terapije jako dobro daje dobro biti detetu, ali i roditeljima, jer je i naš zadatak da radimo sa nezlostavljajućim roditeljem, da dajemo podršku njemu, da ga osnažimo i ohrabrimo da on postane podržavajući roditelj, da bi pružio podršku detetu da izađe kroz traumu zdravo i sigurno. Znate šta, hvala vam što ste došli, zanimljivo je ovo meni bilo, ja vam želim što manje posla. I mi sami, da, hvala. Da nemate puno posla i da nemamo puno dece koja imaju te traume ili su na bilo koji način zlostavljena. Zato moramo i da radimo prevenciju. Da prijava će svakako biti. Dobro je da bude prijava, to znači da su ljudi spremni da govore o tome, da prijavljuju. Jer ako se ne prijavljuje, to opet nije dobro. Znači da kao nacija nismo spremni da prepoznamo, da vidimo i da prijavimo. Jer je to kod nas još uvek na neki način tabu tema, ali ipak nasilje postoji. Ali evo upravo i ovakva gostovanja, naravno, i ovakva emisija na neki način. Ja bih dodala da je veoma način. Bitno pričati o ovome, da sistemi sarađuju, da postoji način da se dete što manje traumatizuje i da treba prijavljivati ukoliko je se već desilo. Jer ukoliko se ne prijavi nasilje, svi znamo koliko to može ostaviti dalekosežne posljedice. Da, i dete i dalje trpi, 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 i onda tako je. Pozvaću vas ja još koji put. Hvala vam što ste pokazali interesovanje. I dođite da najavimo, ako imate nekada neku tribinu, dođite da najavimo i... U redu, pozdravite sve zaposlene u vašem kolektivu, pogotovo direktora Jovića. Prenećemo, hvala. Da, nadamo se da gleda. Da, i vidjet ćemo se to još koji put. Hvala vam još jedan put. Hvala i vam. A mi nastavljamo jutarnji program, evo, sa prilogom takmičenje i inovacije. Preduzetničke veštine bila je tema nedavno održanog regionalnog takmičenja u Nišu. Svojim robotom Ava Rover 2, prvo mesto stručnog žirija, osvojili su brat i sestra, blizanci, učenici trećeg razreda Niške elektrotehničke škole Nikola Tesla, pa im evo i sa ovog mesta čestitamo.